Jesi bila? E, mogu ja sad, evo ja ću samo... Izvoli, ajde, samo ću ti to reći. Sad ću da kažem ovako javno. Da, meni se Merzić sviđa, zato što je debil, budaletina nenormalna. I zato što sam ja isto budaletina nenormalna. I on se meni, ja sam se jako zaljubila u njega. To je bravo, Mariju, svaka kuka! Ne to, nemoj to pušt! Šta ovo je direktno, sa ko je uvrija? Tuti, fruti, ko se ljuti, kupite čips. Ovo je biće ovo škola. Htjela sam još nešto dodam. Naravno, samo izvoli. Pošto je on, ljudi! Mi smo imali razgovor ispred dubioze, znaš kako je izgledao naš razgovor? Nisu ga pustili u klipove, ne znam da će pustiti. Ovako je mene s cigarom. A ja kao. Kao idemo na cigaru, onda smo ovako kao stali kod dade bile kao. A pogledi. Vidi, između nas gori na 600 metara. Mislim da gori do pazove. Ali on to neće priznati. A pošto je gluh i nijem, kao buba i džala na moje iskrene emocije, i izurinirao se po tome, ja sam na ovog dečka stavila tačku, što kaže Nikola Crnogorac, imam ja bazen, imam malo da treniram. Manja, pogledi, Manja, pogledi. Pogledi, 4 minuta, Manja. Kako se gledate, koliko metara gledate? Pa na 6, ne znači. Na 6. Marija, a meni što si pričao da 4 minuta. Da, pa ustavno su odlučili, gledajte se. A gledajte se, da vidimo. Ali ako se bude rekli, ne pustite snima, kraja za svaku stranu. Sve se napolju vidi, tako da ne treba da brinete. Ukoliko se ovde... Objašnjavate gledalcima. O, sve što vas ja pitam, to su gledalci. To nije obavešte. Tako je, Irina, je bila samo kod svojete. Da. Terza, jel ti imponuje kada ovako jedna žena otvoreno kaže direktno da ju se dopadaš? Pa imponuje, normalno mi imponuje. E, ovako. Mi smo se... Čuti ti si, Somala, nisi upoznali. Mi smo se upoznali ovde kad smo došli u Šimanovce. Da. I tu smo počeli, blejimo, energija luda, ona luda, ja i tako malo vamo kamo. Dobro, sačekajte, ljudi. Čekaj, bre, jeba. Ićemo, molim te. I tu smo počeli da se družimo, blejimo, sedimo, zajebamo se, stvarno mi prija devojka kao ima luda tu ludačku neku energiju i pozitivna je i što se tiče toga. Ja nju stvarno gledam na taj način. Gledam je kao drugaricu. I ja nisam znao da se ona loži na mene. Razumeš? Ta 4 minuta ti pogledi. Ne, nisam znao ništa. Evo, zamislite da ja ništa nisam gledala i vas pitam. Ja ništa nisam rekao, Ivane. Ja vas pitam što nisam gledala, nego da kažete. Bravo, Ivane. Irina je bila sa nama, ali ima veze. Neka bude tako kako Terzić kaže. U stvari, Boris... A zašto neće da priznam što se to dešava? Šta da priznam? Ja nju gledam kod drugaricu i to je to. Pa kako se 4 minuta gledaš drugaricu? Kako gledam? Dobro, evo, što kaže, brate, mi ne smijemo ovdje da sedne spored nika. Čega se on plaši? Što? Aaaa! Terza kaže da ne možeš da dominiraš pored takve žene. Moguće. Ko, kakve? Što ko voli da dominira? Kad imamo prvu pauzu za reklame, on vodi ovu crnu. Kad imamo drugu pauzu za reklame, on vodi plavu. Tamaru. A ćeš kurac voditi. Ja ne znam šta... Zakasnili. Jeste vi u vezi sad? Kasnili. Nikad ne kasnimo! Zvaničnoj. Nemoj. Jel jeste u vezi sad? Ne, ne, ne. Kad se vratim u kuću, pričat ćemo onda. Ko je sa kim? Ne mogu. Ti danas ideš na to. Sara, jel ti se sviđa Terza? Ajde, nemojte praviti sprdnju. Pa onako, lep je dečko, što da ne. Ljubili ste se na žurci. Da. Da čujemo Milicu, Milice, da čujemo tebe. I ti si bila, aj sad je Milica, u opciji. Nisam ja bila u opciji, ja sam bila jedina opcija. Ja sam se iz te opcije samo on se u stvari povukao. Jer ova tu kad je krenula nešto skače, viče, ciče, ja Saru...
Ja, Saru, zabole me kurac, ti menjaš mišljenje na 5 minuta, bre, beži, bre, budalo, bre, beži, bre, budalo. Daj, vode, brate, podlično. Ja, Saru, gotivim, kad je bila ta žurka Sara i ja smo tu na istu foru da se zajebamo do ovo, do ono, ja sam je sprdala i dođeš kod meni i Terzu, kod nas u krevet da spavaš, ha, ha, hi, hi. Sara i ja smo se poljubile tu dva puta na blic, njih dvoje, tri puta, ja sam ih ovako dovela, ja te ovaj kompleks ovde nemam, on meni, dečko, nije... Ja ne znam šta još da kažem. Mislim, ništa više, to je to. Terza, koja ti se sviđa, devojka? Evo, sada. Sara, ti ste u vezi ili ste? Evo, i sviđa će pomijeti. Alešte, pa. Hvala, Sara. Ok, hvala vama. A šta ćemo sa Malibu? Pa ništa, devojka, vidiš. Ne bude, pa se on grlio. Dosta ste vi žena zavodili. Ne, stvarno, Ivana... Gledam je kao drugaricu, to što se ona na mene... A misliš da si istripovala, šta? Pa čekaj, šta, koji sam ja njoj povod dao da kaže? Pa kaže da si dao. A koji povod? To, ti pogledi dugotrajni. A, čuj, pogled, pa ja se sa svakom gledam. Malibuk, hoćeš se boriti za Terzu ili ne? Ne, imam pametnija postavlja, sad čačkalice. A jebi ga, ovo. Čačkalice po vinč. Po veličini. Lopo je sada ti vređaš nešto ovde, razumeš? Izvini što ti vređam devojku s druge reklame. Odnos da otvorim i tako dalje, kontakt neki ovo ono. On je mene, dečko, krenuo da smara da mi imamo seks. Ja seks ovde da imam neću. Ja neću, ajde, bar da sad imam. Sad, da li... Irina, šta je rekao? Ne znam, podsjeti me kad, gda, šta. Ajde, ja vam kažem, vrati, da ja seks ovde da imam neću. Da li sam ga imala ili ne, ne nisam reci. Niti ću ne, da imati. Nije se u vezu da mu se... Pogledaj, da, vrati, pušta da bi bilo do sada. Da, rekao je da nije se u vezu. Neko da nije se u vezu, Vrati, ja kad budem imala seks, ja ću dođu... Ajde da čujemo Vivian! Pa Vivian, hoću ja da kažem, mislim, ja sam u ovoj... Jedna činjena sa sistematskog pregleda, u kojoj je kurir pisao o tome haos, da je Nikola Crnogorac iz Podgorice Saru zvao u hotel, ja sam lično prisustvovala tu. Koga? Saru, Šljivar! Šljivar u hotel. Ja sam otišla posle kući. Kako je to veze, si dobro, to veze. A pusti me, kaži, žena! To smo mi gledali kad je stavljala ruke na kolena. Saro, je li to tačno? Saro, Nikola! Ja da se tijel da povijem svoj zvanje Boga, ja sam da budem na tome. On je meni kralj. Kako misliš da si, kako misliš da mogo si? Moga, ja nisam htio, brati, to je to. Šta? Ne, ja, no svako može bude s njom, evo, svako se ljubi kada s njom. Pa šta mene brinu? Samo je udarac na tebe! Pa može i sa tobom svaka da bude, ali neće. Nije loš osoba ovako kada je gledam, ali brate, jedno najstavno. Znači, ti ljudi stvarno ste preterali, Janjuše, meni ti se čovenda, volim vas, znači samo tebe neće ni jedna, odjebavaju te sve. Ništa. Eto, šta? Terza, kako shvataš ovo? Ovo je malo provokacija. Teško mi bi s njom u pičkima. Pa nije, čekaj. Pa vidi se, crnogorci, ono... Pa uzbili se ozbiljno. Ali ima i konjevi, ono, ovako. Ti da nas ustaješ, ti kažeš, ja to ne, znaš, ja nisam iste pričao. Nisam, ne voli, tako, bravo. Dečko postupio ozbiljno, ti ga... Nije postupio ozbiljno, jer ga zloupotrebljavaš da se tamo s tobom, da te jaše pogledaš. Bravo. Mislim... ali nisu pravo, prvo loše mi imitiraš, drugo nisam tako rekla. Vi ste svi mene napali da ja budem s ovim dečkom ovde. Ja sam rekla. Ja. Ne se vi, ja ti govorim što ste pričali po kući. Znači, ja se obraćam tebi. Ili misliš na druge? Ja se obraćam tebi zato što si ti isto u ovoj temi sad se ubacio. Ja samo ti kažem. Okej. Hvala ti što si mi dozvolila da se umiješam u svoj temi. Ne znam što se ponašaš ko sam ja debil. Šalim se, vidi si. Ja hoću samo da vam kažem. Da ste vi meni svi nabili tenziju, nervozu, ja ne znam čemu to... Dozvoli dečku, dajmo malo prostora. Šta? Nije loš dečku. Korektno je postupio. Spuš s njim, vrat je Blin. Pa je, Blin, to je to, bravo. Blin, provodim vreme s njim, šta moram kao da označim vezu? Budi na Blin. Dobro. Gde mi je Sara, Saro? E, Saro je izvređao ovaj Crnogorac. Saro! A? Ja, reci te. Kako komentarišeš to što je rekao Bukilić da... Pa daj, to je... Zašto je to rekao? Pa, bolje da hoćeš da kažem nešto, jel? A, reći ti što hoćeš samo laži, brate. To sve što ti rečeš je laži. Ne, neću ništa da kažem. Ljudi!
Ovo je bez veze, stvarno priča, kači se na svake devojke koje su malo, malo više od njega da bi bio u nekoj priči. Ovaj stvarno mi je lik dno dna i to je to. Nešto drugo jedno. Ne čujem te od mojih glasnoća. Ne bi ti rekao da noge da mi opereš, nešto drugo. Iskreno pa ne bi ti ih ni taknula. Tako, a te produžnim kablom ne bi. Pa ne, pa ne bi ni ja tebe. Pa ne bi, brate, da dobije neku sepsu ili sidu, ne daj Bože. Pa bolje da je dobiješ. A ne, ne treba mi to, ništa u životu. Sara, jel te zvao u hotel Nikola? Ma nije me zvao u hotel, neću stvarati. Znači, laži Vivjen. Lažu, svi lažu. Ja njega nisam ni videla, jel to za karantin? Evo, ona je rekla, u hotel. Ja sam došla naknadno, mene je Teodora primila u sobu, ja ne znam kakve su ovo priče. Ja njega kaže da si je zvao da nije otišla. Kako se je zvao, kad ja nisam došao u isto vrijeme, ja sam naknadno došla, Teodora me primila. O čemu pričaju ovi ljudi? Ja njega iskreno nisam ni videla u karantinu, zato što sam bila u drugoj sobi i onda... A na sistematskom, ne u karantinu. Kakav sistematski? Ne, pa evo sam... pite, kaži! Ajde, Vivijenu, stani! A šta za sistematski, šta si ti? A za to ne pratim, stvarno! Prišla mi je djevojka sama, šeđeli smo vatala me za nogu i to je to, šta? Što ja sad treba bijem žene što mi prilaze, jel? Što da radim ja? Ne, uživaj ti, jel, pričaj! Šta da radim ja? Daj, sedi dole i čao! Šta je? Kaži, Irina! Imali smo intervju za Pink televiziju, jutarnji program uživo, ti i ja. Zgotivila sam te, rekla sam, imaš 22 godine, da sam te rodila sa 22, bio bi mi sin. Lepo nam je bilo, super sve, lepo smo pričali. U karantinu, bio si žedan, bio si gladan, ja sam imala fantu, spao ti je šećer, dala sam ti zadnji gutalj. Dobro ih. I sam si rekao, zagotivili smo se. Jeste i. Ja tebi dajem savete ovde, kao majka te gledam i kažem, ne napadaj Teodoru, nećeš je tako osvojiti, a vidim da ti se sviđa i ti mene napadaš. Mogu da ti kažem nešto? Kada sam te napao? Hoću da ti kažem, slušaj me sada, dobro me slušaj. Kada sam te napao? Moja čerka, koja ima 12 godina, je 100 puta vaspitanija nego dobre, ti, dobre. Koji ovdje napadaš kad i vodite u sveže. Danas sam te lepo zamolila. Lego si pored mog peškira. Lepo sam te zamolila. Znači sam peškir lega. Molim te, pomeri se sa druge strane. Znači sam peškir lega. Lego si na tvoj. Lega sam na moj peškir s djevojkom s kojom sam pričala da bi ona mene dirala po leđa, da se ja makne s mog peškira da bi ona šela tu zajebala. Ne. Ja sam obećala Tamari. Gde Tamara? Tamara, ja sam obećala Tamari da legne tamo i da se sunča sa mnom. A druže, nek se sunča neđe drugo, to je moj peškir o čemu pričaš ti. Slušaj me, dobro. Me slušaj, ne prekidaj me. A moj peškir? Ne prekidaj me. Kako da ona leži na moj peškir? Ima i vaspitanje, alo. Brate, kako da leži na moj peškir? Alo, ima i vaspitanje, dete je kultura. Kako ti imaš vaspitanje da mene mičeš s mog peškira dok ja pričam s nekim, ti mene ometaš u mom razgovoru na mom peškiru da bi neko drugi šeo. Jesam te zamolila da žena ne leži na podu. Pa zašto ti nisi uzela to pa se premjestila na drugu stranu? E si mi rekao premjesti se, istog trenutka sam ustala. Ne, no sam ja na kraju ustala. Ali druže, to je radi tvoje potrebe, ne radi moje. Ja sam moje mjesto zauzeo. A koji ti kurac bio problem da se pomeriš? Ako je tebi kurac bio da ti mene pitaš da ti ja ustupim moj peškir? Zato što sam starija od tebe, alo, ima i obraz pre. Imaš noge i ruke, imaš. Mogla si da uzmeš ovako peškir, da ga staviš i da legneš. A koji tebi problem kao muškarac sa 22? Ko sam ja? Pa saznaćeš ko sam ja. Na nevaspitan način si mi prišla. Ja sam pričao, bio sam ti okrenut leđima da bi ti mene u sred moga razgovora na moje peškir prekidala. Ju, izvini, molim te, da ne bi žena ležala na podu. Ju, izvini, molim te, da žena ne bi ležala na podu. Ja sam te prekinula u velikoj ljubavi prema Anđeli, vidi se sve. Ja sam ležala, ti si mene ometala, brate. Moja čerka je kulturnija od tebe 100 puta. A ne zanima me tvoja čerka, druže, ne zanima me tvoja čerka. Dete je. Ne zanima me tvoje čerke. Ti si jedno dete. Rekla sam ti odmah. Znači, bila sam te gotivila i mislila sam da si okej lik. Rekla sam ti napolju, ponašaj se kako treba. Da, jes, tako je. Sad izigravaš dete od 5 godina. Tako je. Izvoli, Anđela. Ja sam takođe isto od njega rekao kada je on sklonio peškira, te nije šta je tu bilo oko peškira. I on je rekao, kao vidiš šta nam rade, vamo tamo. Ja sam rekao, pa dobro, rekao, žena je ipak starija, ja nju mnogo gotivim. Rekao,
mogli smo da se pomerimo. I on tu kao, pa dobro, kao, znaš. Ja rekao, opet... Druže, nebitno što ona starija. Ako dijete 5 godina ima poštovanje prema meni, ja ću imat za njega. Ako nema poštovanje, čovjek od 150 godina neću ni ja imat za njega. I tu nema nikakvih problema. Da je ona, na kraj krajeva, zašto bi ona mene i da me zamoli da se maknem otavde, zašto bi me molila, to je moje peškir, ja ležim tu. Ako ti ne možeš da staneš, prijatelju, pomjeriš se u stranu pa staneš. Dobro, zašto bi ti mene, zašto bi ti mene ometala u mojim stvarima, brate? Nekulturan si, tačka. I? Idi, idi i vaspitaj se negde, brate, idi na neko školovanje, nemam pojma, da postaneš muškarac, džentlmen. Ima ja uličnu školu, ne treba mi tako, ja ništa uzvoću, ništa mi ne treba. Džentlmen trebaš da budeš, a ne ološ. Dobro, ja ću... Vidi kako izgledaš. Ja sam ološ za ljude kakvi su ološi prema meni. Vidi kako izgledaš. Ima li kođe da se ponaša lijepo prema meni, da sam išto loše uradio? Ima li? Ima li? Ko se javio? Mika, aj reći, ima li? Ko se javio? Sam neko nešto loše uradio. Teodora! Kaže Teodora da ona... Jesam li neko nešto loše rekao? Evo, Teodora kaže njoj. Ja kažem. Šta si tebi uradio? Ja sam se prema njoj baš nešto ponašala iskreno. I baš smo se gotivili dok on mene nije napao. Iskreno, rekao mi je, kao moj drug, on je rekao baš loše stvari, ovako da je čuo do tamo do Afrike, svi razumeš, u Zimbabveu. Ovi dok su brali banane, kapiraš, slušali su tu. I to me iskreno baš razočaralo i posle toga je bilo ono, malo pucu, potegni ovo ono. I, znaš, nije, ja sam očekivala realno od njega da će doći da kaže, da će da shvati to. On, brate, uopšte to nije skapirao. Mene je to razočaralo stvarno, eto, a bila sam stvarno dobra prema njemu. Šta si ti očekivala da ja uzmem bubicu, da je bačim tamo u jezero i da pričam s tobom, da niko ne čuje? Ne, mogao si normalno da pričaš. Ja ti moram reći što i kako i to je to. Nije mi odgovarati. Hvala ti, Teodora, hvala ti, Nikola, hvala svima koji su komentarisali, idemo dalje.